Hip hop non stop, šampanjac tamo teče. Pa dobro vam veče, dobra noć dobri ljudi. Ko vam to sudi, što je kasno, što je glasno i što sama se nudi. U 100 dolara da nisam ni ja, a nisam ovde s vama da pridržavam zid. Prvo skivi malo da se pomuti vid, pa da bude među vama gde je galama. Jer ja sam ovdje sada i gledam ih dugo. Običan sam lik i nisam sad drugo. Kakav sam bio, takav sam i ostao. Emocija radi skoro 100%. Pravili smo sada ovu novu šemu, super novu šemu da guze vam krenu. Ova nova stvar je skroz dobar trip. Zvuči tako lako samo